Obzirom da je danas na skupštini Pirota nekoliko puta prozivana regionalna deponija, ja sam dužan da dam određena objašnjenja pre svega građanima Pirotskog regiona, da ih upoznam sa dosadašnjim aktivnostima i sa nekim nedoumicama koje se javljaju ovde, pretpostavljam više kod građana nego kod samih političara koji su inače izneli sve ove stvari. Ono što je važno danas reći, to je da plan poslovanja od strane direktora regionalne deponije Pirot je dostavljen u roku i na vreme. Ja sam imao zakonski rok do 30. novembra da dostavim plan poslovanja nadzornom odboru na usvajanje, u zakonskom roku ja sam to uradio. Ovde ispred sebe imam apsolutno sve izvode, da kažem, sa našeg maila gde se vide datum i vreme slanja tih zapisnika, odnosno plana poslovanja. I ono što mogu da kažem, to je da 30. novembra je dostavljen plan poslovanja, razmatran je u jednom navratu od nadzornog odbora, odnosno upravnog odbora regionalne deponije Pirot, na sednici održanoj 16.12. sa početkom u 12 sati. Na toj sednici su članovi nadzornog odbora dali određene sugestije, zamerke, zahteve i na osnovu toga su tražili da ja uradim dopunu plana poslovanja. U zapisniku koji mi je dostavljen, a dostavljen mi je 18. decembra u 13.51, imao sam 3 dana rok da ovo uradim, obzirom da je to bio vikend, znači mi smo u tom zakonskom roku 3 radna dana i dostavili izmenu plana poslovanja i dostavljene kompletnom nadzornom odboru. Nadzorni odbor regionalne deponije, odnosno upravni odbor, se priprema da održi sednicu na kome će razmatrati ovaj plan poslovanja. Mislim da su ovi rokovi bili malo zgusnuti i uslovljeni, da kažem, i drugim aktivnostima, pogotovo što je ovaj jako glomazan upravni odbor od 6 članova, 3 člana su iz ostalih opština, 3 člana iz Pirota, verovatno su to ljudi koji imaju i druge obaveze osim rada u upravnom odboru regionalne deponije. Upravni ili nadzorni odbor? Govorim upravni, a radi se o takozvanom nadzornom odboru, kažem takozvanom iz razloga što je trebalo da usledi preimenovanje u nadzorni odbor prema u novom statutu javnog komunalnog preduzeća regionalna deponija Pirot, koji je taj nadzorni odbor i doneo. Da, eto, da se nadovežem na sve ovo, znači to je druga stvar o kojoj sam hteo da govorim, to je o statutu. Statut koji je trenutno važeći na deponiji nosi datum 6.12.2011. godine. Umeđu vremenu je menjan, usaglašavan sa zakonom o javnom preduzećima, pa u dva navrata ponovo menjan, jednom od strane nadzornog odbora na telefonskoj sednici, a jednom od strane opštinskog veća opštine Pirot, i u jednom i u drugom slučaju je to bilo mimo dogovora sa direktorom deponije. I ono što je proisteklo iz svega ovoga, da smo juče dobili rešenje iz opštine Bela Palanka koja je odbila usvajanje ovakvog statuta i vratila ga nadzornom odboru na ponovno razmatranje, jer prema ovom statutu nadzorni odbor je jedini ovlašćeni da vrši izmene u sklopu statuta. To je druga stvar. Treća stvar, kad smo dotakli plan poslovanja, jedna od stvari oko koje smo polemisali na prethodnom održanom nadzornom odboru bila je i cena deponovanja na samoj deponiji. Cena deponovanja je nesumnjivo nešto o čemu ćemo još pričati. Mi pričamo o profitabilnom preduzeću, o preduzeću koje ostvaruje dobre rezultate ili odlične rezultate u finansijskom pogledu, a u planu poslovanja se nalazi moj zahtev za povećanjem cene deponovanja. Povećanje cene deponovanja nije samo, da kažem, moja odluka ili odluka koja je proistekla samo iz neke moje vizije, već je proistekla iz jednog dokumenta koji je
dostavlje nama od strane Ministarstva energetike, razvoja i zaštite životne sredine. Ministarstvo je, znači, lepo sam se izrazio, to je ono prethodno ministarstvo pre ove vlade Republike Srbije, sada se deo zaštite životne sredine nalazi u sklopu Ministarstva poljoprivrede. U prethodnom ministarstvu rađena je jedna studija, znači strateška studija o realizovanim centrima za upravljanje otpadom Duboko i Pirot i aneks završnog izveštaja. Ta studija je nama ovde na deponiji dostavljena zajedno sa propratnim pismom. Ja sam u planu poslovanja ovde upravo i stavio to propratno pismo koje je potpisano od tadašnje ministarke, profesorke dr. Zorane Mihajlović. I profesor dr. Zorana Mihajlović je ovde napisala između ostalog da se dostavlja za informaciju i sprovođenje u prilog završne izveštaje strateške studije o regionalnim centrima za upravljanje. Ova studija je u mnogo čemu važna za nas, a to je da je finansijska analiza ovde pokazala da troškovi dalje izgradnje deponije i procesa zatvaranja i rekultivacije deponije nakon prestanka korišćenja naše deponije moraju da budu 24,1 euro po toni da bismo mogli do tada da ostvarimo da iz sobstvenih sredstava nastavimo sav ovaj posao. Kad kažem da nastavimo posao, u regionalna deponija Pirot je izgrađena samo u prvoj fazi. Ima još tri faze, dve faze u proširenju tela deponije i ta treća ili četvrta faza koja će biti je zatvaranje deponije. To iziskuje značajna sredstva i obzirom da sam dobio jedan obavezujući dokument, ja sam morao da predložim, ali obzirom na tešku situaciju, da ne pričam sada neke demagoške stvari, znači na tešku situaciju, pre svega i ovde kod nas u kraju i u celoj zemlji, smatrao sam da ne možemo mi odmah da idemo na tu cenu od 24,1 evro tako naglo, jer da podsjetim, mi trenutno imamo 11 evra po toni i najnižu cenu deponovanja u Srbiji. Prva sledeća cena koja figuriše u Republici Srbiji je cena od 15,5 evra na deponiji Sremska Mitrovica Šabac. Ja sam smatrao da je primjerno u današnje teško vreme da se do preporučene cene za nastavak rada deponije dolazi postepeno, sukcesivno povećavanjem u narednih nekoliko godina. Na to mislim da imam puno pravo, jer smatram da svim onim programima koje smo vam predstavili ovih dana u medijima, pre svega sekundarna selekcija otpada, taj period za koji će nama trebati sva ova sredstva će biti duži od predviđenog. Zato mislim da imamo vremena da to polako povećavamo, ali to moramo da krenemo odmah. Pre svega da bi Evropska unija videla da se mi odgovorno ponašamo prema projektima koji su nam dati na korišćenje, kažem dati jer je ova sredstva uložila prevashodno Evropska unija u izgradnju ovog projekta. Koja je predložena cena sad vaša? Odnosu na ovaj predlog? 15,5 evra je cena. Kako smo od njega bi mogli da mislim? 15,5 evra je predložena cena s naše strane i ono što moram da napomenem, to nije cena koju predlažemo, da kažem, ka građanima Pirota, to je cena koju mi fakturišemo komunalnim preduzećima. U razgovoru sa komunalnim preduzećima doći ćemo do modela kako će i oni, da kažem, da uvrste to povećanje, kako će to da se odrazi na njih, pogotovo na Pirot koji dovozi najveće količine otpada, ali mislim da ovome moramo da počnemo da razgovaramo odmah i da ne gubimo vremena. I još jednu stvar na koju ću opet da se vratim, a koja mi izazvala da sazovem današnju konferenciju za novinare, je jedna opaska zamenika predsednika Skupštine opštine Pirot, Aleksandra Z. Ćirića, kad je u svom izlaganju u jednom trenutku rekao da u onom političkom prepucavanju da Srpska napredna stranka ima svog direktora lokalnog preduzeća, regionalne deponije. To je ono što moramo sebi da izbacimo iz glava, pre svega da jedno uspešno regionalno preduzeće lokalizujemo. To nije dobro, ni u kom slučaju, jer Evropska unija ne prepoznaje lokalna preduzeća ovog tipa.
prepoznaje regione. Zato je u Pirotu izgrađena regionalna deponija. Zato što je u tom trenutku stvoren uslov da kažem da se jednim ovakvim projektom opremi region Pirota, a ne samo grad Pirot. Mnoge opštine su u tom trenutku imale projekte deponija, pa nisu ih dobile upravo iz tog razloga i lokalizacija jednog ovakvog preduzeća ni u kom slučaju nije dobra, a ono što je najvažnije u ovom trenutku takođe moram da napomenem da sam ja kao direktor imenovan posle sprovedenog javnog konkursa na kome je bilo 14 kandidata i moja politička pripadnost ili opredeljenje je sasvim moja privatna stvar i mislim da nema nikakvog uticaja na rad u ovom preduzeću, niti je do sad bilo, niti će u buduće biti. To je nešto što moramo da razumemo u Pirotu i sada i u buduće, da jednostavno ovakav posao mora da rade profesionalci. Samo jedno pitanje. Ne čini li vam se da će ovo biti domino efekat? Vi tražite od komunalnih preduzeća da povećavate cenu, neće li onda komunalna preduzeća povećavati cenu narodu? To je nešto što treba sagledati, da li komunalna preduzeća imaju prostora za povećanje cena. To je nešto o čemu treba razgovarati. Ja nisam rekao da je ovo, da sam dosledan u smislu povećanja cena, da je ovo krajnji zahtev oko koga ne treba razgovarati. Možda treba prolongirati, ali jednostavno ovaj zahtev je bio, ono što hoću da objasnim, bio je inspirisan jednostavno dostavljenim zahtevom od strane Ministarstva zaštite životne sredine. Moram da se ponašam odgovorno kada je u pitanju i državni aparat, jer on ima daleko veću, da kažem, naredbodavnu moć od lokala, da moramo da se usaglašavamo sa smernicama koje se daju, jer ono što je važno, sada su na temi pregovori upravo oko poglavlja koja se tiču zaštite životne sredine. Sve ovo može da prouzrokuje jedan drugi domino efekat, a to je zaustavljanje ovakvih projekata u Srbiji. To bi bilo daleko pogubnije nego što je povećanje cena u jednom regionu. Naravno, oko svega ovoga mora da se sagleda i socijalni aspekt, da se vidi cena koju možemo da podnesemo. Možda u ovom trenutku ne treba naprečac žuriti danas, obzirom da su danas usvojeni programi poslovanja preduzeća, ali možda u toku godine razgovarati i na vreme krenuti. Ja kažem, kako sve ovo preduprediti na najbolji način? Što pre izgraditi sistem za sekundarnu separaciju otpada koji će nam dati daleko više vremena da sve ovo sprovodimo na jedan drugačiji način, odnosno to će biti ušteda građana Pirotskog okruga na pravi način. Tako što ćemo smanjiti količinu deponovanog otpada, naša deponija će duže trajati, znači nećemo morati za 20 godina da razmišljamo o njenom zatvaranju, ako razmišljamo za 50, onda i ova cena, imamo opravdanje i pred Evropom i pred našim državnim organima da kažemo zbog čega to u ovom trenutku i pored jednog ovakvog dopisa nismo sproveli. Eto, to je bila moja namera i jednostavno zbog toga se na ovaj način obraćam i medijima.